Ok. Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite danas reagujemo na moju vožnju koju sam snimio pre više od godinu dana. Znači ovo je poslednja vožnja koja je snimljena pre pada. Ono što je zanimljivo u vezi ove vožnje jeste da ja ovo nisam video. Znači ja sam ovaj video snimio, stavio u komp i moj editor je sada uzeo i isekao neke zanimljive scene. Ja ću na to da reagujem. Vi ćete to da vidite sa mnom i to je to. Razlog zašto to nisam uradio do sada jeste zato što mi je bilo teško. Zapravo mi je stvarno bilo teško da pogledam takav video, jer vi znate da je motor deo mog života i kada su mi rekli da ja više neću moći da vozim motor, baš mi se nije svidelo to, iskreno. S obzirom da je prošlo više od godinu dana od moje nesreće, da li ću opet voziti motor, to je pitanje koje dobijam na svakom live-u, na svakom klipu, na svakoj slici. Odgovorit ću vam svima, tako da pogledajte ovaj video do kraja, odgledajte moju reakciju, pogledajte kako izgledala ta vožnja i ajde da ne davimo mnogo, već da počnemo sa tom reakcijom. Inače, obavezno lajkujte ovaj video, uskoro kreće mnogo zanimljiviji kontent, znači niste svesni šta vam spremam, tako da lajkujte, ajde malo da oživimo kanal i ajde da vidimo ovu vožnju. Evo, već mi nedostaje, iskreno. Dobijam onaj osjećaj u stomaku. Pa da. Klasika. Znači, jedna od omiljenih stvari koju sam radio jeste da prođem tako između automobila kada vozim. O tome vam pričam. Inače, ovo je bilo samo 2 ili 3 dana pre nego što sam pao, pre nego što sam slupao svoj motor. Kako sam ga ja vozio nekad. Znači, samo nekoliko dana pre nego što sam slupao svoj motor sam snimio ovu vožnju. I kao što vidite, vozim po Beogradu. Išao sam na Košutnjak, zato što je tamo ono priroda i lep je put, nema puno gužve. Kako sam ja ovde oslobođeno vozio i kako se meni sada opet vozi motor nije vam jasno. Ali ne veze, u suštini gde sam stao. Kod toga da sam išao na Košutnjak, da sam tamo išao da se provozam i da sam iskreno uživao u vožnji. Nije to meni svirao, to je nekom iza svirao. Ja sad gledam šta se dešava, da li je to meni svirao, da li sam ja napravio neki prekršaj. Ovi putevi su iskreno prilično lepi. Ja ne znam, ja sad ne mogu da se koncentrišem na priču kada gledam ovo. Mnogo je čudan osjećaj. Neću sad da plačem kao bude baš, pa da mogu da stavim u naslovu videa emotivno. Ali zaista mi nedostaje vožnja, baš mi nedostaje. Tako da, u suštini, sad, jedno pitanje, tačnije odgovor na to pitanje koje svakoga zanima jeste da li ću ja ikada više kupiti i voziti motor, da li će to biti uskoro. Odgovor na to je da. Kupit ću novi motor, vozit ću opet motor i snimat ću vam opet motor. Aha, ovde je ovaj BMW ukočio, ali kako je dobar BMW. U suštini. Da, ja ovde nisam imao vremena da čekam uopšte. Pogledaj to, ja ne mogu da pričam. Sećam se ove vožnje, ali se ne sećam detalja. Kako je lep put, kako su ovi putevi sada dobri ovde. Ovo je iskreno bilo uživanje. No, da se vratimo na stvar. Kupit ću novi motor i vozit ću ga ove sezone, nadam se. Kako? Kad čujem ovo menjanje brzina, pogledajte ovo. Znači, ta stvar između automobila, ta vožnja, jedna od omiljenih stvari, to bukvalno sam vam rekao. Nerealno, kako sam ga ja vozio fino, ja sam ga baš oslobođeno vozio. Moram da položim za A kategoriju, znači moram da odem i da položim za punu A kategoriju, zato što sada još uvijek imam A2 i mogu da vozim motor do 35 kW. S tim da ja hoću da kupim novi motor koji će biti Yamaha R6, Kawasaki Z800 i eventualno recimo Yamaha MT-09. Znači to su neka 3 motora koja sada trenutno gledam, ali za sva 3 motora moram da imam punu A kategoriju, tako da razmišljam da vrlo uskoro idem da polažem za A kategoriju, sve to da vam snimam u sklopu vlogova koje ćete uskoro gledati na mom kanalu. Pogledajte ovo je mnogo lep put ovde.
zato sam volao da se vozim ovde na Košutnjaku, znači ovi delovi. Jeste da ga malo vozim kao baba ovde 60 na sat, ali stvarno nisam hteo da jurim, hteo sam da uživam malo u prirodi, da se sklonim od saobraćaja i sećam se ove vožnje. Tako da kažem, treba će mi vremena da položim za svoju A kategoriju, da kupim novi motor, a pre motora moram da kupim odelo. Znači ovog puta neću da pravim greške, da vozim bez opreme. Kupit ću puno odelo i to ne obično, nego ono kožno, mislim da je Dainese DR, tako se zove odelo. To odelo ima onaj sistem da se napumpa, košta skoro $3000, što znači da ću morati baš dosta da snimam i da nabavim baš neke dobre sponzore, ali to odelo kada budem kupio, onda će mi vožnja biti mnogo bezbednija, znači smanjit ću taj rizik koji već imam zato što imam stent i graf na srcu od prošle te operacije i to je manje više to. Eto ga odgovor za sve vas koji pitate šta je sa motorom i da li će ga biti i pogledajte vi kako je ovo lepo ovde. Kako su lepi putevi i koliko sam ja uživao u ovoj vožnji. I jeste bio dobar motor, mogao i da povuče, a i bio je onako, mogli ste lepo polako da ga vozite, da uživate, nije bio toliko neudoban. Dobra je bila Yamahica, Yamaha XJ6 je pravi onako, tipa 18 godina, Yamaha XJ6, perfektan motor. Taman položite za A2. U stvari ne, ovaj motor ima, ne znam šta pričam. Toliko mi se vozi motor da sam zaboravio šta pričam, bukvalno. Vi lajkujte ovaj video ako niste, uskoro... A ovaj čovjek se nije se ni okrenuo, pa da. Imao sam onaj fabrički auspuh, znači eto, slupao sam motor, nisam stigao čak ni da mu promenim auspuh i da imam malo jači auspuh. Ne mogu da vam objasnim koliko želju imam da kupim novi motor. Nisam ga ovde zaletao. Tu 60, 70, lagano, ko baba, uživam u vožnji. Ali kažem, toliko želim da kupim novi motor, jer to je deo mene. Ne osjećam se kao da živim ovaj život u potpunosti bez motora. Koliko god to sad možda cringe zvučalo ili ne znam šta, ali zapravo taj adrenalin koji sam imao, to me je činilo živim. I sad, ne znam. Gledajući ovaj video... Jesam ovde malo, da, ovde sam ga malo stisao, nisam. Haos. Nije strašno stotkica, ali... Sad kad bi kupio motor, vjerojatno bi ga vozio mnogo opreznije, mnogo opreznije. Iako sam i tad bio oprezan, vozio sam brzo gde sam mogao da vozim brzo, ali volao sam tu gradsku vožnju, ali sada sam rekao izbegavam grad. Ako kupim, to jest kad kupim novi motor, izbegavam grad, vozim samo negde na nekim otvorenim putevima i neću više ovako da jurcam na kratko, da zalećem. O tome vam pričam. Nego ću da idem možda, znači da idem od neke tačke A do tačke B, da se vozim, da uživam u putu, da uživam u prirodi i tako dalje. Dosta je motora, dosta je vožnje, bukvalno eto, suzdržao sam se kao da ne plačem u video, a sad ću da se isplačem posle ovoga. Jezivo. Ovde sam valjda izaustavio vožnju i to je to, nije bilo više ništa preterano zanimljivo jer sam ušao u grad. Da. To je bilo to za ovaj video, iskreno da vam kažem, ja ne znam, ako ne kupim novi motor, ništa nisam uradio, tako da, spremite se za nove motovlogove, za nove vlogove, kao što sam rekao na početku, spremam vam mnogo lud content, tako da, lajkujte ovaj video obavezno, jer se vraćam na YouTube scenu, napišite neki komentar dole, da li mislite da bi trebalo da kupim motor i zašto bi trebalo, ili zašto ne bi trebalo da kupim, i to je bilo to, mi se vidimo u nekom sledećem klipu, ćao! Told them I was up next and they laughed at them. So I didn't say shit, I just backed it up. But we'll see who gets the last laugh.